to sve? To je sve. Prvo? Jo, kažite mi, ili to raženi hlebac? Ja znam, ja baš onako mekan. Molim vas, gospođo, nemojte to da dirate, ima raženog hleba tamo još, ja sam uzeo poslednji. Ja ga često konsumiram, pravo da vam kažem, ali nikad ga ne nađem. A, vidim, kupili ste i kurnišone. Nemojte, molim vas, gospođo, ostavite to. To uzmite. Ne. Da, vi se malo kiselite. Malo se vi zakiselite. Ostavite, to su moji kurnišoni. Da nema. Au. A dobro, čoveče, neću vas ja ovde dirati, šta. Pustite me da čekam svoj red. Znate šta? To je uopšte ne priliči gospođi u vašim godinama. To je nedolično ponašanje. Vidite sad ovo. Kakav je ovo jogurt? Nemojte više da kupujete ovo. To nije jogurt, to je Enjoy Vanilla Ultra Light jogurt Vanilla Honey Scent. Ostavite to. Ostavite, to su moje bombone. Jao, Kiki bombone, davno sam... To su moje Kiki bombone. To je za dečicu, a? To je za dečicu. Ne, ja nemam dečicu, nego to mi je kad mi padne šećer da ponekad Šta je ovo? pojedem bombonu. Šta je ovo, macane? Aha, će neka devojčica da padne. Šta? Aha, ljubili se, grlili sve do 1:30. Aha. Dobro, čoveče, šta ti je? Ja nemam devojku, nego to mi je da mi se nađe, za svaki slučaj da imam u džepu. Kako tako da ne... Markanta muškarac da nema devojku? Pa eto, nema. A sad će tebe teta da nauči. Jo, gospođo, molim vas, nemojte! Nemojte, molim vas! Nemojte! Nemojte!